Na početku zbora u Zabregi predsednik opštine Saša Paunović govorio je o velikim projektima od važnosti za celu opštinu, kao što je opremanje industrijske zone i stvaranje uslova za investitore koji će otvarati nova radna mesta, poboljšanju vodosnabdevanja, izgradnje objekata za odbranu od poplava i rekonstrukciji bolnice i centra za socijalni rad, kao i 6 osnovnih škola, među kojima je i škola u Popovcu. Ove zime treba da se ugovori rekonstrukcija škola iz nekoliko pravaca, dakle, kada je reč o finansiranju, dakle, škola. Imaćemo rekonstrukciju škole u Popovcu koju koriste i deca iz Zabrige, to je nešto što je vama najbliže, ali bit će radova u Stubici, Buljanu, Drenovcu, Sikirici i školi Radoje Domanović. Takođe ćemo imati radove, nadamo se, sledeće godine u bolnici, ali ove godine plaćamo izradu projekta za rekonstrukciju bolnice. Sama ta projektna dokumentacija košta kao desetak seoskih ulica kakve ovde u Zabrige imate. Radimo rekonstrukciju vodovoda i kad se pogleda plan budžeta, samo ovo malo parče budžeta ovde, ova kriška, ako je ovo ceo budžet, služi za nove investicije. Ovog trenutka u selu imamo ugovorene još 2 ulice za izgradnju i imamo ugovorene planove detaljne regulacije i bit će radova na domu kulture. Dakle, to je ono što sledi što se tiče sela. Na teritoriji čitave opštine bavimo se izgradnjom infrastrukture za otvaranje novih radnih mesta i imamo zaista veliki broj investitora za koje moramo da gradimo tu infrastrukturu, dakle, koje to od nas traže. Najveći zahtev jeste izgradnja industrijskog parka u industrijskoj zoni Zmić, od toga sam danas i bio u Beogradu, Ministarstvo finansija i među ostalog. Pored toga imamo rekonstrukciju javnih objekata, za vas važna rekonstrukcija škole u Popovcu, a osim toga imamo i druge važne poslove za veliki broj stanovnika naše opštine, kao što je recimo rekonstrukcija sistema za vodosnabdevanje većeg dela opštine i izgradnja sistema za odbranu poplava, što nije direktno važno za Zabrigu, ali jednim delom nama smanjuje mogućnost da rešavamo druge probleme. Pitanje je, dakle, na ovom zboru jeste šta dalje treba raditi u selu, koji poslovi treba da budu sporedeni, da bismo znali šta ćemo dalje da vidimo, dakle, kao bitno za meštane ovde u mesnoj zajednici. Izvolite, ko želi reći. Do škole, kako ste došli? Znači, deca dođu u školu s mokre noge. Dobro, ta staza treba... Nema staza. Staza nema do škole. Nije, ne? Put asfaltiran nije, evo, od asfalta do škole, deca nema prilaz. A zašto vam nije ugovorena, ta staza je trebala da ugovore? Dvogodišnje, a tekuće je održavanje. A zašto tekuće održavanje izgradnje staze? Svaka, znači, ulica asfaltirana... Neko radi škola prekaza stazu. Do škole nema, ma znam, to je trebalo da bude ugovoreno, način budžeta nije dozvolio raspisivanje nabavke, sad čujem, zbog dvogodišnje nabavke. Pošto škola ne uradi nabavku za projekat, pa imamo projekat. Kako ima sredstva? Pa ako ću da 10.000 dinara da uradi projekat staze. Uradit ćemo to. Se ima u planu da se ovaj ovde, da se, pošto ta već tu prošla geometra, ovaj put ovde, da se spoji s ovaj dole prema manastiru, ovaj odavde, ovo škole, pa dole. Ni zgradila. Da vome. Kad svaka kapija dobije asfalt, kocku ili suvotu, što bi rekao naš narod, da nema blato da gazi, onda je to sljedeće koje treba da se radi. Samim tim, taj put je alternativa da ne... A taj put je da se radi, bar zbog toga što je kada povezuje manastir. On je najprej najbliže. Ne može najprej jer neko gazi blato još uvek. Kad i taj zadnji ne bude gazio blato, onda to može da se radi. Ima mnogo, ponovo se pojavili mnogo pse i lutalice. Ima, da. A ne samo da su se pojavili, nego kad se uhvate, oni moraju da se očiste od parazita, da se čipuju, da se označe i da se vrate tamo gde su uhvaćeni po zakonu. A to ne radi se ovo? Kako jedno po centru grada, jedno koliko ima pasa? Pa to je tu grad, a u selu niko živ ne radi. Hvataju se po selu, sigurno. Nekad smo imali u JKP-u službu za hvatanje pasa, do pre nekoliko godina. Onda je zakon izmenjen, pa je propisano da ta služba za hvatanje pasa mora da ima ne znam šta sve od radnika. A zabranjeno je zapošljavanje u javnom sektoru, pa mi ne možemo da zaposlimo te radnike koji nedostaju, recimo, veterinarski tehničar, veterinar, ne znam i tako dalje. Sve moraš da imaš da bi mogao da imaš tu službu, a ne možeš nikog da zaposliš, jer ti država ne da da bilo koga zaposliš. A onda su oni osnovali jednu firmu privatnu i samo ta privatna firma se pojavljuje kod svih opština manje više u Srbiji da hvata pse lutalice. U Zabrigi će, kao i u ostalim selima, biti zamenjene svetiljke javne rasvete LED sijalicama koje su trajne i štedljive, pa se očekuje da će ova obimna akcija smanjiti broj kvarova na koje meštani seoskih mesnih zajednica često ukazuju.